Izađite iz suda i nikom ne pušajte. A sad na prodavno ću uopšteni. Što? Zato što ste davali sredstva za rad amaterima da pjevaju. To je jako... To je prekršajno dijelo. Druga stvar, pjevate pjesme koje izazivaju opuštenost od mladih osoba koji konzumiraju alkohol. To je jako ružno. I bojimo se da će izazvati ovdje incident. Jeste vi spremni da se izvinite za te stvari, da više ne dajete nikome sredstva za rad, to je mikrofon, jako ružno. Samo sekundu, ja mislim da gospođica Sandra ne zna o čemu se radi, misli se na mikrofon što ste dali Slobi. Sredstvo za rad, što je on peo pesmu, a vi treba da pevate. Vaše sredstvo za rad mikrofon, vi se bavite pjevanjem. Vi ste velika zvezda i ovdje znam da vi pevate. U suprotnom, izazvat ćete domino sistem, onda će svi se hvatati mikrofona, nekada će pjevati i krupijeri, tako da dovešete ovo do ludila. Molim vas da više to ne radite. Dobro razumela sam vaš. Da, ali ja sam samo iz dobre namere, zaista. Znam, vi ste dobra osoba. Mislim, Sloba je pevač, je li tako? Okej. Jesu pevali sve pevači? Da, ali, molim vas, vi ste jako... Više ne. Vi ste, znači, ja sam uhapsio prošli put sve, čak sam uhapsio i Tonca. Tako, znači, nemojte što da radite. Nemoj. Nemoj da ostavimo bez Tonca, gospodine sudija, molim vas. Nemoj bez Tonca. Budete li još neko dan mikrofon. Sandrice, moja draga, ja tebi mnogo otvijeti od toga, znaš, bit će pošteni svi. I bit će vam zapljeni instrumenti i kombi. I kombi? Pa nemojte, gospodine sudija, tako, mislim, kombi. Čime će da radi, Sandra? Dobro, ništa. Evo imamo, sad ćete sudi naše kazne koje su, kaže, osuđeni mora odmah da se s jednom osobom suprotnog pola otpira šestisklac u kazinu. Šta moram? Otpira šestisklac u kazinu. Kakav stiskavac, šta je to? Osuđeni mora odmah da ispriča pet viceva sudiji. Ja, ne znam, nijedno. Osuđeni mora da zalije travu na farmi kada je plastična. Osuđeni mora da šeta pola sata s magalice na trgu Justina Bibera, to je ovdje ta džuka sa Justin Bibera. Da šetam ili da jašem? Da šetam. Da šetam, znači moraš da izvedeš šmagalca. Osuđeni mora da odbije... A, i da ga šetam. I da ga šetam. Osuđeni mora cetronoške da obiđe tri kruga oko bazena. Pa to je nemoš. Osuđeni mora da se obuče u garderobu jedan od sebe suprotnog pola i tako provede ostatak večera ovdje sa nama. Nemoj to molit. Pa evo... Osuđeni mora da skuva kafu za 20 zadrugara i osuđeni mora da ispiša jednu tužnu priču iz svog... Osuđeni mora da ispiša jednu tužnu priču iz... Iz svog života. Života Steve Jobsu. Steve Jobs je ovdje spomenik na jezeru, ti ću jedan... Evo, koji ćete kaznu, gospodin sudija, evo... Ili da platite... Novčanu kaznu koju sam ja izmislio. Koju je jako potreba Mikiju da kocka, nema žutu banku. E, ako je za Mikija, plaća vam. Plaća vam ako je za Mikija. Otišete tamo u kazino, znači šefe vi ste odvesti, da ćete tražiti 1000 dinara da se da Mikiju žetona u vrednosti 1000 dinara, to je tvoja kazna. Znači, žeton su 1000 dinara u kazinu i da ćete to Mikiju. Oći. I rećete da je to. Oći. A sada je slobodni, nastavite vaš program. Vaš, dogovor. Ja je vodim. I odišete naše gledalce. Prijatno za rad. Dobro. I ako vam budu tražiti bilo što drugo, ne dati nikom ništa. Ne dam nikom ništa. Prijatno dođenje. Čekaj me, čekaj sam. Znači, mi će 1000 dinara žetona. Dobro. Joco, to završamo sa okrepijerima. Prijatno dođenje. Dobro, hvala.